Gingerski pivo vam predstavlja. Pa Sabo i Klać ne žele da idu. Pa pitao sam ih, naravno. Pa i oni takođe. U banji je Vukosavo, da. Pa neće ljudi da idu, plaća se prevoz, razumeš? Pa šta je ako budemo sami, ha? Pa valjda smo mi neki tim, Magda, a? Ajde, dobro. Ajde. Ćao. Au, što je bila dobra kafa. Ajoj. Hvala ti, Boškić. I šta? Produžena, s mlijekom, a mene Odrojenka još napravila s puno pjene, nacrtala mi srce. A sve se za brkove zalijepilo, puna ona pjene. Čekaj. To sa penom. To se dođeš u moj. Zove kafućino. Kafućino. Dokle ćeš me sramotiti u restoranu, čoveče? A ja je uzo macijato. Volki. Macijato. U volki sam uzao. A ti na brzinu popio svoju i zbrisao, a? Nisam te ni pitao što častiš prijatelje, sine moj. Pa pobogu, čekaj, Đorđe, pa je li treba razlog da se dobri prijatelji počast? Aj, dobro, jesu. Bravo, lipi moj, bravo, lipi moj, svaka čast. Aj, ne treba razlog što kaže. Ja baš pričam, Dragano, sad kad smo ulazili u firmu, pričam kako si zlatan. Stvarno, koliko se razlikuješ od hohštaplera onih tvog tate i tvog rođenog brata? Jeste fin mladić, stvarno fin. I sad mi prolazimo, znaš, tim hodnikom, oglasna tabla, ja krajičkom oka, gdje pogledam? Kad ja malo bolje pogledam, stoji neški natpis. Šta piše, Dragane, natpis neki? Time building, tako nešto piše, ali jedva jeb ga viri, jako slabo, na kopaoniku još piše. Da. I još neko, zamisli šta je neko radio, prelijepio poster Dejana Cukića preko cijelog tog papira, da sam ja njega morao odlijepiti malo Cukića, kažem, razumiješ, Juliju, i tamo piše dva imena sama, besplatno se ide. Tvoje ime i čije još, Đoko? Magdica. Ma nije, mislim. Nije. Ma nije, ne. A šta je to, ako smemo da pitamo? Interesantni smo znati. Verujte mi da bi vam rekao, to je neko smaranje, mislim, nema potrebe. Pa to se onda samo ti i Magda prijavljeni kao prekriveno. Nije to ništa. Evo da vam kažem, znači, niko se iz firme nije prijavio i ajde direktor zvao, ajde mora neko da ide da to sa tamo dole ne propadne, da ne kažu, ja shvatate, uplaćeno i sve to. Rekao, ajde vam Magda, ja šta, mi smo najmlađi, treba putovati po ovom snegu. Ma da. Treba to, ma mislim, pa je znate sami kako. Nego šta sam se ja setio kad smo već kod prijatelja? Kolač nisam kupio, što nije u redu od mene. Idem sada, doneću po kolač, pa da, a? Može? Kupit ćeš nam kolač, što kaže Alna Kopaoniku. Neće ti valjda smetati što smo se i Dragan i ja prijavili. Pa kad se već ide, jel? Mislim, i mi volimo bez veze stvari. Ba ste morali, a? Ajde, stid da te bude. Strašno. Da te bilo stid. Strašno. Svojim najbližim kolegama, te ne braći u poslu, da ti ne kažeš, razumeš, da se prijavije. Ajde, molim te. Ej, ali ne to, nagovara ljude po čitavoj firmi, ide i nagovara da ne idu. I još uzo plakat onog Cukića i prelepio preko. Katastrofa. Pa ti, dečko, radiš. Meni nije jasno čime se ti dovijaš. Razumem, pa meni je jasno. Pa koji pravi novosađan ne voli Cukića? Ja takvog ne znam. Igra rock'n'roll cijela Jugoslavija. Pa nema ljepše pjesme. Ali, brate, mili, ne možeš tako. Nije to. Nego šta je? Šta, ja nisam dovoljno dobar za Kopaonik. Šta? Moje skije nisu dovoljno navoskane za Kopaonik. Šta? Moji, da kažem, moji vezovi kopčuju se od napred. Šta? Stari su, šta? Moji kuhovi su rasklimani za Kopaonik, šta? Moji štapovi nisu dovoljno oštri za Kopaonik. Čekaj, Đorđe, nije to. Teo sam, mislio sam sada, ajde da malo... Ovo mi je jedina prilika, budem malo sam sa Magdom, pa vidite kako mi ovde stalno mi nešto vrda. Znate i sami šta ja vama pričam. Mislio sam sada, odemo na taj Kopaonik. Razumete, malo zaveje sneg, malo drvena kućica, kamin, onako u džemperima pijemo čaj. Razumete, zato sam. Dobro, što odmah nisi rekao? Pa ne mogu sam. Pa kriješ ko tele noge od najbližih kolega. Pa ajde. Pa šta je, ajde, pa pomoći ćemo ti, brate mili. Pa nismo mi na kraj svijeta, što kaže. Pomoći ćemo mi tebi. Idemo gore, ali ti pomažemo, jel? Pomažemo, naravno. Razumeš, kuražimo te, da jače ti to. Ne, ne treba mi. Pa kako ne treba, pa svakom treba. Pomoći ćemo te, ali molim te, pomozi i ti nama. Daj nam, ako već idemo, objasni šta je to, taj, kako se zove, Bože. Time building-a. Taj. Time building-a, tamburins.
To je neka jebiga, ja njemu kažem, to je neko radničke sportske igre, jel tako? U tom nešto fazonu. Ma nije to, pa šta pričaš? Pa jesmo se kladili. Pusti dečka da kaže šta je. Pa nemoj da navodiš ti. Pusti njega ne kaže šta je. Pa nije, mislim, šta je. I jeste i nije, ajde tako da... Evo vidiš. Ali nije i jeste. Donekle... Evo vidiš. Pazite, to vam je time... Razumete, to je team building. To je... Znači, pošto ljudi u ofisima danas su sve više otuđeni, korespondiraju samo mailovima, razumete? I onda, jednostavno, iz firme, znači, ovo je poenta da ljudi iz firme odu da se združe, da naprave tim. Pa tim, kao radite sportske igre, je li tako? Molim te, Đoko Zelenbać, zvore. Pa ne dam, ajde, beži, šta ti je, pa kaže i jeste i nije. Pa video sam na televiziji jedan brkati je bio i oni ležu mu u naručje i on sklanja i slaže i dole kao lutke. To sam ja vidio na televiziji. Jeste, to se zove vežba poverenja. Vežba poverenja. Objasnit ću vam. Znači, ali pod jednim uslovom. Jel može ovako? Objasnit ću vam, uputit ću vas u sve. Samo molim vas, ima jedan uslov koji hoću da mi danas obećate, to je da nećete biti sa mnom u sobi. Molim vas. Pa može. Preklinjem vas. Pa može, brate, mili, ti sa Magdom da kažem vamo, a nas dvojići ćemo tamo. Jebi ga, ne, šta, pomoćemo mi tebi, nije to problem. Nego, ajde, daj nam da, bar nam pokaži nešto, stavi to padanje, ajde. Objasnit ću, ajde, ustanite, ustanite. Ja. Vežba poverenja. Ja prvi. Jel shvatate? Da. Vi, okrenite se, okrenite mi leđa skroz. Pazite sad ovako. Znači, ovo je vežba poverenja koja treba da nas spoji na nekim potpuno novim nivoima. Shvatate? Dakle, vi se sada prepustite, padnite unazad, a kolega će vas dočekati. Može? Pa, ja ću vas uhvatiti, morate mi verovati. U tome jeste poenta vežbe. Znači, ja sam unazad... Tako je, idemo na tri. Sam Bog da, što kažu. Ali tu je kolega, ova vežba pokazuje da je kolega uvek tu. Shvatate? Ajde, idemo na tri. Ajde ti ga broj. Ajde, jedan, dva... Tri, opušteno samo. Vidite. Sad ja. Pomeri se, sad ja. Ajde, Boškić. Ajmo, Boškić, sad ja. Znači, idemo sve isto. Puno poverenje imate u kolegu. Jedan, dva... Pa mi da, Magde, u minjak. Gde?